Vole, idi vidi je li odmah kukuriko. Eno gazda, zamače za šumicu. Odlično, Čedo. Čedo! Idi prati ga, javi što se dešava. Razumem. Dobri moj Bole, ne ostaje nam ništa drugo nego da sednemo, dignemo sve četiri u vis i čekamo dobre vesti. E, se ne plašite, gazda. Čega, budalo? Pa da bi Stanoje nekako mogo da se isplete iz te vaše mreže što pletete oko njega. Ne baljezgaj, sićo. Ta mreža je tako gusto ispletena da iz nje ne bi mogo da se iščupa ni rak potočar. Ma znam, nego mislio sam, ako bi nekako ipak uspeo, morali biste da se pričuvate zbog tih disajnih problema. Sikter more! Jebu lazni! Rekao sam Tučinu da povede par buljuka vojske. Bojim se, gazda, da par buljuka neće biti dovoljno. Sta! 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 Vole! Sta! Stano je! Gotov! Pobio sve Turke i sad pretio sam to!